E sad nešto malo lokalne politike. Predstavnik odbora za promene Gradskog odbora Socijalističke partije Srbije, gospodin Rajko Vuković, kod nas u studiju. On je danas pokušao da u prostorijama Gradskog odbora SPS-a održi konferenciju za medije, međutim, konferencija je održana ispred ove partije političke u našem gradu. Zašto je to tako? A i šta je to on izneo na ovoj konferenciji za medije? Imaćemo priliku da čujemo večeras. Dobroveče i dobro mi došli. Hvala vam što ste me pozvali. I uvek ću se odazvati vašem pozivu. Što se tiče samog neobičnog ponašanja pojedinih članova gradskog odbora, nezakonitih radnji, to je ono sve što ste vi danas izneli na konferenciji za medije ispred stranačkih prostorija. Zašto, ukoliko ste član ove partije, niste mogli da koristite shodno nekom pravilu prostorije ove partije? Pa, po statutu naše partije, svaki član ima pravo da uđe u prostorije, da pita, da diskutuje i sve to. Ovo je malo specifična situacija u Subotici. Mi smo osnovali odbor za promene, znači nas preko 20 ljudi, nezadovoljnih članova sa bivšom garniturom, koji su sada zamenik gradonačelnika, neki direktori javnih preduzećima, upravni nadzorni odborima, jer su se otuđili malo i od članstva i od statuta partije. Pa, i onda i pošto neki nisu članovi, a su u vrhu partije, kao što je bio predsednik partije, Socijalističke partije u Srbije, u Subotici, gradskog odbora, doktor Đurić, ustanovljeno je da nije član. I ja sam to tvrdio i pre par meseci, kad sam imao isto gosta u ovoj emisiji, pa Duško Stipanović kao odbornik isto nije član. Pa onda imamo tu još par njih koji nisu članovi partije. I mi smo tako to pokrenuli. I pošto je taj dopis došao iz Beograda, kod Slobodana Vojinovića, on je predsednik okružnog odbora i radi u Privrednoj komori, došao dopis da oni nisu evidentirani kao članovi i da se moraju oni skloniti iz partije i da se prepusti drugim rad. Sekretar je Crnogorac Nebojša i oni su to zaćutili. Dobili su taj dopis, usmeno su pričali i ništa nisu preduzeli. E, zato je nastala ova konfuzija i najveći su krivci baš Slobodan Vujinović, Crnogorac Nebojša i Skular Đorđe. Zašto je došlo do ove konfuzije i zašto je došlo do ovakvog, što bi se ne smio da kažem, kao neki cirkus u partiji? Zato što oni nisu, izgleda se oni namjerno hteli da se partija razbije ovde u Subotici. I onda odbori su totalno u raspadu, mesni odbori. Oni su raspušteni. Pa nema ko da ih raspusti. Nema ko da ih raspusti. Mi smo preko medija saznali da je gradski odbor u Subotici raspušten i da je poverenik Crnogorac Nebojša. Tražio sam taj papir da vidimo ko je u toj radnoj grupi. Ne daju papir, ne piše da je ovo potpisao, ne znam ja, da li je Branko Ružić ili Ivica Dačić, naš predsednik. Znači, mi taj dokument niko do sad nije vidio, oni to drže kao da imaju. I ne znamo ko je u toj radnoj grupi. Sad učlanjuju, sad ne učlanjuju. To je ta jedna mala treća grupica ljudi. A najveći teret smo podneli mi, odbor za promene. Mi koji smo zatražili i smenu rukovodstva. Ja sam lično bio u pokrajinskom odboru, u glavnom odboru, razgovarao oko toga. Mene nije interesovalo da preuzmem partiju, ali me odbor, kad su vidi u čemu se radi, predložio za predsednika gradskog odbora SPS-a u Subotici. Zato što imaju najviše poverenje u mene, a imaju i građani, i ne bi se ja možda mnogo ni zadržao, samo dotle dok ne bi raščistili oko nekih stvari i u partiji, a inače i u gradu i oko koalicije. Jel koriste našu partiju pojedini članovi da bi se bogatili. Tako da nisu mi dozvolili danas da uđem. Ušao sam ja unutra, terali su televiziju, iako su uredno pozvani i Crnogorac Nebojša i da pokaže papir i neki stari kadrova kao Tomislav Veljković ili tako, pa da se raščisti oko toga da javnost informisa o čemu se to radi. Bilo je preko 7 i 8 televizija, jedno desetak novinara je bilo. Ja sam održao na tu konferenciju namerno ispred ulaza partija, zato što piše Socijalistička partija. Pozajmio mi je 100
iz bunjevačke stranke Mirko Bajić, stolicu, ja mu se zahvaljujem i lepo smo mi to fino tako održali i malo objasnili. A i zaključala prostoriju i istočala jedna Danijelica Ilović. Mene je to jako mnogo zabrinjava, pošto nam se mnogo tako u partijama uvlače ljudi koji dođu po godinu dana sa strane, ona je došla iz Kruševca pre možda godinu i po dana, Skular Đorđe, on je u Somboru, prijavljen u Somboru, hoće nešto ovde, i osetim neku tenziju, plašim se da se ne napravi neka tenzija na nacionalnoj osnovi, jer ne znam u čemu se to baš tako radi. I tu sam mi skrenio i pažnju. Kako smo mi nastupali, mi smo sve dopise slali pokrajinskom odboru, glavnom odboru. I pokrajinski odbor je zato na osnovu naše inicijative pitao je mene u pokrajinskom odboru šta da rade. Najbolje da se raspusti, da se krene sve iz početka, da se sve tri struje nekako ujedine. Naša je najjača, mi smo ti mladi kadrovi, znači mladi lavovi, znači ta struja, i bili smo protiv ovi što su do sada na vlasti. Iskomplikovao nam je situaciju zbog svojih ličnih interesa i ova mala grupa ljudi koji su hteli da se malo, kako da kažem, da naplate sada ovo kadrovanje. To je Slobodan Vujinović iz Privredne komore Srbije. On je u Privrednoj komori Subotice predsednik i predsednik okružnog odbora SPS-a. On je isto na listi gde treba da se udalje iz partije. Znači, zašto? Zato što sam ja tražio njegovu imovinsku listu iz Crne Gore. Da vidimo koji je taj zamak tamo napravio, ako je napravio, što se priča, koju fabriku vode pravi tamo. I normalna stvar, da već raščistimo i oko tog 29. novembra. I on nama smeta. Mi smo imali nekada 5-6 hiljada glasova na prozivci. Sad nemamo 20-30 glasova. I oni žele svoju decu na taj način malo da udome. Znači, Subotičani koji završe fakultet ne mogu da se zaposle, a Slobo Vujinović može oba svoje dva sina, iako oni završe fakultet. Jedan tamo u studentskom centru, jedan u privredni. Koda je nasledno? Prvo im kupi fotelju, pa ima vreme da završi fakultet. A ovi koji su rođeni u Subotici, koji završili fakultete, oni ne mogu da se zaposle. Dobro, to su neke unutar stranačke politike. Vi ste dosta toga iznosili kada su u pitanju nezakonite radnje i nesavestan rad na štetu građana Subotice, direktora javnih preduzeća, gradske uprave, gradonačelnika sa posebnim osvetom na Subotičku toplanu i Sugas, kao i na vodovod i kanalizaciju, pa da nešto kažemo i o tome. Pa može. Nezakonite radnje, krenio bi odmah od Subotičke toplane. Zato što sam i prošli put baš Subotička toplana i dan danas tvrdim da su građani Subotice najmanje 3 godine u pretplati. I sad opet ću to dokazati. Zato ja mnogim strukturama ne odgovaram. Znači, nije ovo sad bilo zaključavanje partije, samo unutra. Nemaju oni toliko hrabrosti, njih dvoje, troje. Nego to je malo sad podržao jedan deo SVM-a, možda i najveći. I još jedna grupacija ljudi tu oko SPS-a koji su u toj borničkoj grupi, njih 8-9, jer mi ne odgovara da se iznese u javnosti koliko su oštećeni građani. Ali neke podatke ću sad izneti, pa će sami građani da ocene. Ako je javno preduzeće, stadion, sada dobilo račun i dužno 15 miliona Subotičkoj toplani, a pre par meseci je bio završni račun i rekli da je toplana na nuli ili u plusu, da pozitivno posluje. A šta to znači? To znači da su građani platili ti 15 miliona duga. I znači, kad sad javno preduzeće, stadion, to plati, to plani. To je viška para. Pa u tome je ta svađa oko njih. Ja uporno govorim da je previsoka cena Subotičke toplane. Ne samo da je previsoka, sad će biti povećana još 30 do 40% sa novim merenjem. 30 do 40%. Pa da vidimo koliko je sud dužan para Subotičkoj toplani. Koliko je MUP dužan, dom zdravlja. Pa kad mi to sve lepo saberemo, da ne govorimo o gradskoj kući, pa da ne govorimo o novoj opštini. Znači, oni imaju neka tako merenja, pa bi ona tačno vidjeti da li je to 40-50 miliona razlika na godišnjem nivou, a to sve građani Subotice plate.
I ono, gde je taj ostatak para? I šta nam radi revizor? A revizor je navodno iz SPS-a. A revizor treba to da potvrdi. E, zato ja njima smetam. Zbog toga što ću izneti u javnosti tu istinu i činjenicu da su građani u pretplati i žao mi je građana, i ja isto tako prolazim, šalju privatne izvršitelje, oni otimaju, znači nelegalno otimaju, zato što građan kad se stavi prigovor da je previsoka cena toplane ili sve to da je to tako, oni to odbiju, imaju svoje sudije, a sudije isto ne plaćaju. Ja bih volio da daju spisak, da ne bude da sam ja sad izvadio spisak, da mi neko dao spisak sudija i tužilaca i neki političar koji uopšte ne plaćaju to planu, čak i biznismena. Znači ima spisak koji ne plaćaju i za godinu dana to lepo zastareva. Ja bih volio da oni daju. Ja bih volio da daju spisak, na primer, sudija Vesna Stepanović. Evo ga, konkretno za braća Radića broj 79, čini mi se stan broj 25, 65 kvadrata. Da nam lepo da, kad je platila to planu i svaki mesec da da. Evo, samo za taj, za druge stanove nećemo. A ona je, inače, šef parničara. I nema šanse da dobije građanin na sudu, to zapamtite. Zato što sud ne plaća to planu, sud je ne plaćaju, tužilac ne plaća, građanin dođe i ovaj kaže odbacuju to i normalna stvar, građanin plati za njih. Dobro, ipak su ovo sada teške optužbe. Nisu to teške optužbe, to su činjenice. Ja imam dokaze, to su činjenice, to nisu teške optužbe. Vi ne činite sami odbor za promene. Ko je još sa vama u ovom odboru? Ima tu preko 20 ljudi. Imaju sve potpise. Znači nisam ja išao, nego su oni potpisivali i mi smo dolazili isto na te sastanke. Isto nam se pre tako zaključavalo. Kad su neki ljudi bili s nama, zaključavaju se prostorije. I gde se onda održavaju sastanci? I dvoje, troje su sad prešli. U stvari, mi smo znali da su oni taki, što kaže, ili ga malo stomak zaboli, pa ne može tako da dođe. Sad su oni prešli i njih ima 4-5. To je ova grupa oko Slobodana Vojinovića, Nebojše Crnogorca i ovaj Oskulara Đorđeta. Znači imamo dni još 4-5 i nema njih više, ali mi ne želimo. Oni su nasilno ušli i u prostorije i od bivših članova nisu. Ne bivših članova, ovoga rukovodstva bivše koje je navodno raspušteno, niko nije video papir, nisu na pripremu predaju. Znači šta je njima, ja ne znam šta je njima bitno. Prostorije i da se tu, jer imam neke podatke da Skular Đorđe razmišlja da te prostorije i proda. Znači, opcija je da te prostorije proda i da se iznajmi jedna mala kancelarija. 2-3 puta on tako, to je previše veliko, to treba da se proda i čim on dođe malo na čelu sa svojom grupom, on će to da proda. On je u Somboru, pa nek pa on proda u Somboru ono što je kupovao. Nemoj ti nama u Subotici naše što smo mi kupovali. I on nije prijavljen ni u Subotici, on je Sombor. I sad u Somboru on ne može naći mesto za direktora, jer moramo i mi njega, nisam ja baš za njega, ali sam podržao zato što je stav partije da on bude direktor Subotica Gas, nisam za njega. Brate mili, imamo mi i naše ljude. Znači, zašto drugi nisam ovog kandidata, ko je iz Subotice? Znači, stavit ćemo ga za Subotica Gas, bit će Đorđe Skula, pa ćemo dovesti ženu da mu nađemo posao, pa ćemo morati stan, a mi zatvaramo sebi radno mesto, a tamo u Somboru otvaramo. Nek se zapusti u svom mestu ako je čovek podoban i gotovo. Znači, nisam sam, ima nas i to su isto mišljenici. Znači, isto tako ovaj misle, ipak mi Subotičani koji smo rođeni, treba da, ako se vodimo u partiju, lakše se mi dogovorimo i sa Demokratskom strankom, i sa ovim, mi smo svi ovdje tu rođeni, zajedno smo išli u školu, neko je stariji, neko je mlađi, znamo se iz grada, i tu se lakše kompromis nađe, neko ko što dođe Danijela iz Kruševca, onaj drugi mentalitet, i ona sad posveđa se s ovim, Skular dođe iz Sombora, on ovo, i onak nam ovaj pravi i raskol, inače u gradu. Znači, mi Subotičani ćemo se lakše i dogovoriti i mislim da će se to tako i biti da budu Subotičani. Samo mi recite još jednu stvar vezana za sam cilj održavanja konferencije za medije. Koji je bio cilj i da li ste postigli efekat? Evo danas... Jesam, postigao sam efekat i mi smo zajedno svi postigli efekat. To je da smo dokazali da ima korupcije u kadrovskoj komisiji i da komisija kadrovska u ova dva slučaja nije radila po zakonu. To je kadrovska komisija, gradska kadrovska komisija za imenovanje ili predlog za direktora javnih preduzeća. Sad ćemo vam reći, u ova dva preduzeća, Subotica Gas i Subotička toplana, predsednik kadrovske komisije je Čaba Kerd.
on je u sukobu interesa. On je suvlasnik sa 70%, evo to se može da se vidi, 70% u Cimgasu. I zakonski zastupnik je u Cimgasu. A mi znamo da je to specijalizowana firma koja se bavi uvođenjem gasa, znači kotlova, prodaje kotlova, znači opremanje za gasifikaciju i u gradu i po kućama, stanovima i sve to. I njemu je u interesu da on izabere koji njemu odgovara direktor, a da ne bude napretka u Subočkoj toplani. Jer bi Subočka toplana na taj način bila staromodna i sve bi i dizali veštačke, ko što se radi, veštačke cene i terali narod da uvode gas. Što sam ja protiv toga da se u stambene zgrade, znači više spratnici to, da se uvede gas u zabavišta, u obdaništa, jer to nije sigurno. To je jedna mala bomba. Znači, koji je Holandija jedna koja je najrazvijenija država, pa malo gledamo, eksplodirala zgrada, izgorela zgrada zbog gasa. I mnogo je sigurnije i jeftinije da se uvede vodovod, znači grejanje na vodu i bezbednije. A to izgleda nije jednoj strukturi ljudi u planu. I oni sada hoće da diskredituju direktora Rikić Peru, kao on hoće na biomasu, hoće, ne znam, da loži slamu, kukuruz. Pa to je njegov predlog. On ima viziju. E sada, ako ekološke organizacije i ekologija ne dozvoljava to, da se zagađuje to, pa to se neće sprovesti. Ako imaju taj sistem da se ne zagađuje, to će se sprovesti i mnogo će biti jeftinije. I onda kviku, zadužite se grad uliko. To je čisto bacanje, što bi se reklo, peska drugom u licu. Nije to istina. Istina je prava da se ugasi Subočka toplana, da građani pređu na gas, da bi Cimgas i ovi oko njega imali veliki promet. I ovako imaju, znači čim imaš ni jedan monopol, lako ti je raditi, praviti 4-5 miliona evra godišnje. Znači, u ova dva preduzeća, SVM je napravio veliku grešku, i on je u sukobu sa interesa, a to je i već i krivično delo. Drugi naš, to nije naš član, Milutin Kosanović, ja sam mu lepo rekao, povuci se, još kad je bio u nadzornom odboru Subočke toplane, rekao sam mu i onda, ti si advokat, ti si u sukobu interesa. Ne, nije, kasnije su ispostavilo. Ali on je odradio svoje i prešao ovde. Iako je Milutin opet, više puta mu spominje se u gradu da si dobio i ti, vaša grupa, oko 50.000 evra da bude izabran zbog tog. Ne, ne. Pa onda podnesi ostavku da ne bi narod mislio da si dobio stvarno pare. A on neće. On pravi normalna stvar kuću u Hrvatskoj, želi da se preseli u Hrvatskoj, završava. Slobo Vojinović pravi tamo u Crnoj Gori, oni se fiktivno slabo, neće zbog ovoga Crnogorca, neće ovoga zbog ovog tute mute i mi građani to plaćamo. Naše vojvođanske pare lepo odlazi, naše vojvođanske firme se rasformiraju i odlaze. Evo, sad samo ukratko da mi kažete konkretno, kada je u pitanju gradski odbor SPS-a, šta sada članovi SPS-a i šta je u stvari ono što vi mislite da je uzrok raspuštanje u gradskog odbora? Pa nepoštovanje odluka. Naprimjer, pokrajinski odbor je dao da ti trebaju biti direktori nadzornim odborima ako vi odgovarate za taj nadzorni odbor. Evo, naprimjer, za Subočku toplanu. Opet se vraćam. Ako je istina da za Subočku toplanu dodeljeno kao SPS-u, pa onda zašto Subočka toplana, evo imamo tu, angažuje advokata Sabodaš Roberta. Što ne angažuje nekog iz SPS-a? To je i SVM. Pa zašto Subotička toplana zapošljava na neodređeno vreme Bobić Predraga? I tu ga je zaposlio novi direktor Ahmetović Dero. A mi smo bili protiv toga. Ako se ne sme zapošljavati više u javnim preduzećima. On je kao ekonomista, samostalni referent, ne znam šta radi. Imamo 7 ekonomista, 2 valjda magistar ekonomije. Ima viška u Subočkoj toplani. I on je tu oko 100.000. Znači on samo košta 3-4 miliona
Znači, sa doprinosima, sa telefonom, službenim kolom ide, nas građane košta samo on 3-4 miliona godišnje. Ja sad to govorim. Mi smo bili protiv toga. Onda dolaze pa predlažu kao Duško Stipanović ko nije član SPS-a. Doktor Đurić nije član SPS-a. Pa smo imali 4 u komunalnoj policiji. Da možemo. Pa mi smo hteli neke naše ljude, ajde, zaposlim, pa se zaposle. Pa čujem da se prodavalo, ja sam prošli put iznao 5.000 evra za komunalnu policiju za radno mesto. I kaže, teške optužbe. Uopšte to nisu teške optužbe. Javni tenderi se nameštaju. Pa hoću da vidim tog skulara Đorita koji je došao iz Sombora da radi u Domu zdravlja i on radi na tenderima. Samo na određeno vreme. Pa da provjerimo sve njegove tendere. Pa da vidimo sada. Dobro, mi ćemo pokušati da čujemo mišljenje i ljudi koje ste... A inače, zašto je raspušten? Pa raspušten je iz toga zato što su oni iskoristili partiju da bi došli do jednog cilja i kasnije privatno radili svoje poslove i normalno sad prodaje radno mesto ovde. Čak su, imam taj dopis, to je bilo onda kad je bila i policija, kad su pretili direktorici dečijeg pozorišta da mora da podnese ostavku. Pa to nikad nije radio SPS i partija. Njoj je mandat do decembra. Ona mora podneti ostavku. Halo? Pa, ne, pa gde ćete vi terati ljudi? Pa na šta je ovo sad? Na šta se to liči? Ako žena dobro ne radi, i tamo je predsednik upravnog odbora Slobodan Marković, što je nekad bio isto u dečijem pozorištu, a nije član SPS-a, a postavio ga Slobo Vojinović. Znači, tu se pobunilo članstvo da su oni postavili ljude koji nisu članovi SPS-a. Znači, ovaj po crnogorskoj liniji, a ovaj po nekoj drugoj liniji. A moram to reći, nema to više. To su sad već, suviše smo široko otišli. Pa nije baš, suviše, ne. U temu, ali eto, imat ćemo prilike još da razgovaramo i da tražimo i mišljenja svih onih koje ste spomenuli i danas na konferenciji za medije, ali i u ovoj emisiji. Ja vam se zahvaljujem što ste bili moji gosti. Hvala vam najviše.